Pogovor. Ja sam u stvari završio svoju autobiografiju, ali jel te da vam izgleda kao da nešto nedostaje, kao da nije pravi kraj? Onako otprilike kao što u pozorištu ima komada, tako nekako nedovršenih, da publika i kad se posljednji put spusti zavesa još uvek sedi i čeka nastavak. Ja ne bih želeo da svoje čitaoce stavim u taj položaj i da čekaju nastavak. Napisat ću još i ovu, posljednju glavu. Uostalom, ja sam se već nekako izmirio sa onim što treba u posljednjoj glavi jedne biografije napisati. Možda na malo čudan način, ali sam se ipak izmirio. U posljednje vreme jedan mladi preduzetnik nekoga novog pogrebnog preduzeća, kojega i ne poznajem, počeo je neobično srdačno da mi se javlja. Koliko god puta prođem kraj njegove radnje, ma to bilo i po nekoliko puta dnevno, on uvek ljubazno skida kapu i srdačno me pozdravlja. Dobar dan želim. Samo što mi ne kaže, izvolite, molim vas, izvolite, svratite, imam robu osobitog kvaliteta i vama ću, verujte, učiniti naročite cene. U početku me je bunila ta njegova ljubaznost i došlo mi je više puta kad me tako ljubazno pozdravi da ga brutalno napadnem, ali sam se polako počeo da navikavam. I počeo sam da se mirim, tako da sam najzad uzeo da zastajem pri prolasku pred njegovim izlogom i da merkam mrtvačke sanduke. Zatim je to bivalo sve češće i češće, gotovo svakodnevno, sve dok mi to nije postala prava navika. I ne samo što sam zastajao pred izlogom, već sam počeo da se upuštam i u prijateljske razgovore s mladim preduzetnikom, koji je uvek stajao na vratima svoje radnje. Šta mislite? Rekao bih mu stojeći tako pred izlogom. Šta mislite vi o ovome sanduku? Oh, gospodine, taj bih vam mogao naročito preporučiti, odgovorio bi ushićeno mladi poduzetnik. A nije li nešto mali? Molim, dozvolite, rekao bi on i izmakao bi se od mene 3-4 koraka, te me premerio od glave do pete. Uveravam vas, gospodine, taj će vam tako dobro stajati kao da je mera na vama uzimana. Ne mislite da je malo tesan? Možda nešto pasent, ali to samo u početku, kao na primjer nova cipela, ali docnije, verujte, osjećat ćete se sasvim komotni. Da, verovatno. A što se tiče kvaliteta? O, molim, presekao bi mi on reč. Što se toga tiče, mogu vam dati pismenu garantiju za 5 godina. Razume se, kad smo se bliže upoznali, upustili smo se i u detaljnije razgovore i on mi je čak puno oduševljenja i ponosa izložio jednog dana i svoj nacrt programa za pogreb. Na čelu pratnje ide jastuče s ordenima, pa onda venci, pa ripide, pa pevačka društva i tako dalje. I razume se, odmah me je uveo u dućan da mi pokaže jastuče za ordenje i peškire za članove pevačkih društava. Samo, molim, dodao bi uz to, stvar treba tako udesiti da umrete leti, kad je duži dan, te da se ceo program može lepo izvesti. Kao što vidite, dakle, blagodareći jednoj tako srećnoj slučajnosti, ja sam se ne samo izmirio sa sadržinom ove posljednje glave moje biografije, već sam u nekoliko učinio i sve potrebne pripreme. Sad ostaje još samo da umrem kako bi publika koja čeka kraj predstave mogla ići kući. Ja ću već u tom pogledu učiniti sve što zavisi od mene. Ali kad se bude čulo da sam umro, vi ćete vidjeti, svet mi to neće verovati. Ja sam toliko puta terao šalu sa ovim svetom da će verovatno i tom prilikom mnogi misliti da je to samo neka nova šala. Nešto slično onome što se desilo Taljeranu, čiji su politički trikovi tako česti bili da se svet i prilikom njegove smrti pitao šta li je hteo s tim. Zato pri objavljivanju moje smrti treba biti obazriv. Prvoga dana treba doneti u novinama belešku, kao što se čuje, gospodin Nušić je juče umro. Drugoga dana bi se već mogla doneti ovakva beleška. Sve više i više se potvrđuje naša jučerašnja vest da je gospodin Nušić umro.
pa tek trećega dana reći, kao što iz vrlo pouzdanih izvora saznajemo, gospodin Nušić je odista umro. Da bi se kod publike odagnao i posljednji trag sumnje, mogao bi tom prilikom doći k meni i ko od novinara da me intervjuiše, a kako bi se moglo vrlo lako desiti da mu ja tom prilikom ne bih mogao na postavljena pitanja odgovoriti, to je, mislim, najbolje da ja još sada spremim taj intervju. To uostalom nije tako neobična pojava, intervju s jednim mrtvacem. Naprotiv, u politici se vrlo često dešava da baš oni koji su mrtvi pišu intervjue sa sobom i nude ih raznim redakcijama. Taj intervju u ovom slučaju ograničit će se samo na to da utvrdi fakat da sam ja umro, bez ikakvih drugih ambicija ili pretenzija. Taj bi intervju ovako otprilike izgledao. Novinar. Poslat sam od direktora Svetlosti i molim vas da budete dobri i reći mi koju reč o vašoj smrti. Ja. Ćutim kao što je red da mrtav čovek ćuti. Novinar. Mogu li dakle očekivati? Ja. Ćutim i dalje, ne bi li se novinar na taj način uverio da sam odista mrtav. Novinar. Mislio sam da mogu računati na vašu predusretljivost. Ja. Najzad i mrtav prolajem. Sasvim kao što sam ja i računao na novinarsku nasrtljivost, koji ni mrtvom čoveku ne daju mira. Dakle, šta se radi? Napolju se govori da ste vi umrli. Ne treba, znate, nikad polagati mnogo na ulične glasove, premda u ovome slučaju ima u njima i dosta istine. Može li se dakle smatrati da ste mrtvi? Računajte s tim kao s jednim faktom koji vam može služiti kao polazna tačka za intervju. Mogu li znati pobude koje su vas rukovodile na taj korak? Odavna se nosi mišlju da se povučem iz života. Jeste li imali kakav naročiti razlog što ste izabrali baš ovaj moment da umrete? Mogu vam reći da sam ja u stvari pomišljao na to da celu stvar odložim na duže vreme, ali stvar se i protiv moje volje drugačije svršila. Zanima me jako taj detalj. Bili tako ljubazni da mi ga ispričate. A zašto ne? Stvar se, vidite, ovako desila. Lekari koji su se pre neki dan iskupili oko moje postelje doneli su na latinskom jeziku odluku da ja treba da umrem. Kako sam ja još iz rane mladosti poznat kao vrlo rđav Latinac, to sam se ovom prilikom koristio tom svojom lepom osobinom i prosto ih nisam razumeo. Sutradan, kad su ponova došli, iznenadili su se kad su me zatekli živa. To prosto nije moguće, uzvikivali su oni. Počeše ponova da me kucaju, pipaju, osluškuju i onda se podeliše u dva tabora. Moj domaći lekar bio je mišljenja da ja moram u roku od 24 sata umreti, dok je drugi njegov kolega i inače moj dobar prijatelj uzbuđeno uzvikivao. Taj je kadar još mesec i dva da se vuče ovako. Ja sam pokušavao, ali bez svakog uspeha, da izmirim njihova gledišta, ali su oni padali u sve veću vatru. Najzad počeše da secuju na mene. Moj domaći lekar položi novu novcatu hiljadarku, tvrdeći da ću ja umreti za 24 sata. Onaj drugi položio je na to svoju hiljadarku, tvrdeći da ću se ja vući tako još duže vremena. Opkladili su se, pružili jedno drugom ruke i zamolili me da presečem. Sutradan izjutra dođe mi domaći lekar sam i već iz prvih reči koje je izmenio sa mnom uvide da sam ja pristalica onoga drugoga. Ah, to nije lepo od vas, prebacivao mi je on. Vi u ovome slučaju treba da ste potpuno neutralni ili, ako već nalazite da treba simpatisati čijem mišljenju, onda sam vam ja valjda preči i bliži. Pravdao sam mu se da ja nikako ne želim da budem pristrasan i da nemam nikakvih naročitih razloga radi kojih bih pristao uz mišljenje onoga drugoga lekara, do jedino taj što mi on dopušta da nešto duže živim. To naročito uvredi moga lekara, on planu i reče mi otvoreno da je onaj njegov kolega jedna ozbiljna neznalica, da je on takvo tvrđenje postavio samo zato da demantuje njega kao kućnjega lekara.
Ali gospodine, dodao je on uzbuđen, ne dam se ja demantovati, ne mogu ja dozvoliti da budem tako olako demantovan. Vi treba da umrete, gospodine, još u toku današnjega dana. Pokušavao sam da mu iznesem izvesne protivrazloge, ali je on ostao pri svome, tvrdeći kako to nije lepo od mene, kao kulturnoga čoveka, što očevidno idem na to da omalovažim medicinsku nauku koja je u ovome veku načinila veći progres no sve ostale pozitivne nauke. Najzad primakao je stolicu, seo je kraj moje postelje, uzeo me za ruku i počeo sasvim prijateljski da razgovara. Znači, vi pretpostavljate da životarite tako još mesec i 2 dana, a u stvari vi ste već izmireni s tim da ćete umreti. Da. Ja velim, dragi prijatelju, nastavi doktor prijateljski, što će biti jesenas, neka bude večeras. Naš narod je mudar i njegova filosofija je zdrava, pa je treba poslušati. I na kraju krajeva, pošto je apelovao i na moje dobro srce, morao sam mu popustiti i tako je eto došlo do toga da sam sada umro. To je odista zanimljivo, zabeleži. Da, vrlo zanimljivo. Smem li vas zamoliti da mi kažete još i vaše mišljenje o smrti? Odgovorit ću vam vrlo rado i na to, ali mogu vam reći da sam promenio svoje mišljenje. Sve dok nisam umro, imao sam sasvim drugo mišljenje o smrti. Otprilike onako kao što ljudi, dok se ne ožene, imaju drugačije mišljenje o braku. Mene interesuje naročito vaše mišljenje, jer bi se ono moglo smatrati kao autentično. Odista je tako i vi ste pali na vrlo sretnu misao da mrtvoga čoveka pitate šta misli o smrti. To je jedini način da se dođe do autentičnog mišljenja o toj pojavi. Novinar izvadi novi list hartije. Vi znate vrlo dobro da ima raznolikih mišljenja o smrti, ali su sva ta mišljenja živih ljudi koja oni do duše kad umru podvrgavaju izvesnoj kontroli, samo nam nažalost ta svoja kontrolisana mišljenja ne objavljuju. Prema najstarijem mišljenju, koje se provlači gotovo kroz sve religije, postoje 2 života. Jedan je zemaljski, a drugi valjda inozemni. I prema tome, ja bih sad trebao da sam u inozemstvu. Međutim, ja imam predosećanje da ću tek sada biti u zemlji. To zastarelo mišljenje preparirano je docnije tvrdnjom da postoje 2 života, od kojih je jedan telesni, a drugi duhovni. Prema tome, kad čovek umre telesno, živi duhovno i onda verovatno i obratno. Kad umre duhovno, on živi telesno. Ovaj je drugi slučaj u svetu mnogo češći i mogu vam reći da se taj telesni život pretpostavlja duhovnom. Verovatno i zato što je duhovni život, mislim onaj posle smrti, strašno monoton. Duh čovečiji posle smrti užasno besposliči i jedina mu je zabava da posećuje svoje drage u snu i da se javlja ženama na spiritističkim sednicama. Inače mogu vam reći da je moje duboko uverenje da je smrt navika. Šta više, čovjek se brže i lakše navikava na smrt, no na život. I verujte da je ta navika tako uporna da mrtav čovjek više i ne misli na život, obratno živom čoveku koji uvek misli na smrt. Živ čovjek čak i oduzima sebi život, dok mrtav čovjek ne oduzima sebi nikad smrt. Da uđeš u život treba ti bezbroj priprema. Moraš učiti da odiš, da govoriš, pa onda docnije moraš steći izvesne kvalifikacije, dok smrt sve to ne traži. Ne traži vam ni da hodite, ni da govorite, niti vam traži kakvih kvalifikacija. Ono što opština deli grobnice na grobnice 1., 2. i 3. klase, to mrtvi ne uzimaju u obzir. Oni svi smatraju sebe za mrtvace 1. klase. O smrti i njenim lepim stranama postoji vrlo mnogo fraza koje su izrekli oni filosofi koji su voleli da žive. Tako, po njima, smrt je pribežište mira, tihi odmor posle životnih bura. Smrt je filosofija života, rezultanta svih napora, krajnji cilj svih puteva i vazdan još lepih reči koje se obično upotrebljavaju u posmrtnim besedama. Jedna od tih fraza je i ona da je bolje biti mrtav lav, no živ magarac.
koju reč mrtvi lavovi priznaju, ali je ne priznaju živi magarci. A kad većina nešto ne priznaje, onda to ostaje samo mrtva knjiška mudrost. Što se mog ličnog mišljenja tiče, mogu vam reći da ja o smrti imam neobično dobro mišljenje, kao o jednoj od najpouzdanijih situacija koju čovek može postići. I prema tome uveravam vas da bih ja voleo da sam još živ. Šta bi se još dalo zabeležiti o vašoj smrti? Mislim da je za vas, kao i za mene, glavna stvar da sam umro. Sve ostalo je od sporednijeg značaja. Pa ipak rado bih hteo znati koje su bile vaše poslednje reči. Kakve poslednje reči? Pa znate, red je kad čovek umre da kaže neku poslednju reč, koja se posle zgodno da upotrebiti u biografiji. Ah da, sećam se. Ja sam pred smrt pitao ženu pošto su dinje na pijaci. Ali za Boga, to se tek ne može zabeležiti kao poslednja reč jednog književnika. Vi znate dobro da je, na primjer, Torquato Tasso uzviknuo: "U tvoje ruke, Gospode!" William Scott je rekao: "Tako mi je kao da sam se ponovo rodio." Byron je rekao: "Hajde da se spava." Rabelais: "Spustite zavesu, komedija je svršena." A Goethe: "Više svetlosti." Dakle, jeste li i vi tako nešto uzviknuli umirući? Nisam, a ne verujem ni ti čestiti ljudi koje ste vi citirali da su što slično kazali. Sve su to biografi izmislili ili bar doterali. Ja znam, na primjer, jednog mog prijatelja glumca koji je pred smrt rekao "ja tropa" i napravio lice kao da je u Aincu na 17 izvukao 10. U novinama sam posle čitao da su mu posljednje reči bile "ja svršavam". No, pa da, to se mora malo doterati. Ja sam, na primjer, tu skoro opisivao smrt jednog našeg političara koji je pri samrtnim mukama stenjao kao magarac, ali sam ja u opisu rekao da je duboko uzdahnuo i na samrtničkom čelu mu se ispisala briga za otadžbinom. Ako pristajete da stvar tako doterate, onda ću vam priznati da su moje posljednje reči bile u stvari jedan dijalog između mene i doktora koji me je lečio. "Recite mi, doktore," pitao sam ga kad su već nastali posljednji časovi, "recite mi, šta će me otprilike koštati smrt? Mislite li zajedno sa troškovima oko sahrane?" Ne, za te troškove već imam predračun, no rad sam da znam šta ćete me vi koštati, vaše posete." "Pa imao sam 10 poseta po 50 dinara i jedan konzilijum, svega 600 dinara. "Jeftino, odista jeftino. Mog prijatelja pokojnog Andriju Jankovića koštala je smrt 5000 dinara, a ništa bolje nije prošao no što ću ja proći. To je, znate, zato tako jeftino što je moj princip u radu, mala zarada, ali što veći obrt. Jer najzad, lekar koji je lečio vašeg prijatelja, pokojnog Andriju, zaradi na njegovoj smrti 5000 dinara, a za to vreme ja na 10 pokojnika zaradim tu istu sumu." Odista divan princip, što veći obrt, makar i manja zarada, ali ja ću skoro, jel te? Da, tu ste. Onda molim vas, ispunite menicu na 600 dinara koliko vam dugujem da vam je potpišem. Eto, to su otprilike bile moje posljednje reči, kao što sam pre toliko godina, posle preživljenog detinjstva, a stupajući u život, rekao: "Ispunite mi menicu da je potpišem." Tako sam, eto, i završavajući život izrekao istu misao. To bi, razume se, u biografiji moglo glasiti: "Dajte mi života, ja još nisam kazao posljednju reč." Pa hoću li to zabeležiti kao vaše posljednje reči? Nemojte, napišite "Zbogom i hvala na pažnji." A zašto to? Jer sam tim rečima rad i ovu knjigu da završim. Zbogom i hvala na pažnji.